Mám to vyvat. Vy budete nevíli nějaký telefony. Koji igraš drži rekord ukupnih transfera između klubova u karijeri? Ronaldo, Maradona, Anelka ili Ronaldo? Srđo. Srđo, hvala vam. Ronaldo si rekao, šefe. Kažite jedno. Ronaldo, Cristiano Ronaldo ili ovaj? A šta mi je? Ovo je kviz. Kako kaže ono, kad ne znaš što je... Jackie Chan.